biti realan, mi smo na putu da napravimo jednu rehabilitaciju ovog kluba, a onda i fudbalskog grada Pirota, da ovaj klub i grad ponovo budu jedan fudbalski grad i za to ćemo se boriti, ne samo za bodove i ne samo za ulazak u viši rang takmičanja, naravno da je to osnovni cilj i da je to prioritet broj jedan u ovoj takmičarskoj polusezoni, ali bez navijača i punog stadiona nije ukupno zadovoljstvo, tako da zaista bio bih sretan kada bi fudbal u Pirotu se vratio na velika vrata, a to bi onda značilo da su se i Piroćanci vratili na stadion i mogao bi da ovaj grad ponovo dobije epitet fudbalskog, najfudbalskijeg grada u Srbiji i za to ćemo se boriti. Znate kako, ja pre nego što pričamo, počnemo da govorimo o nekakvim imenima i prezimenima, naravno sa uvažanjem, pre svega ovim našim igračima, domaćim igračima za koje smo se opredelili da ostanu ovde i ove grupe mladih igrača, jer mislim, to hoću da naglasim, mislim da ova generacija mladih igrača mora da bude jako svesna da se ovakva prilika ne dobija svakoga dana. Moraju da budu vredni, moraju da budu radni, da probaju da iskoriste maksimalno svoju šansu i priliku koju će dobiti je i dobijaju je ovde i naša želja je da što više igrača iz ovog kluba, iz ovog omladinskog pogona bude okosnica prvog tima, a onda ovi momci koji su bili preko potrebni sigurno kao nešto što se zove konkurencija i ono što smo pričali u prošloj polusezoni, konkurentnost, bez konkurentnosti nema više dobrog i vrhunskog tima. Naravno, mi smo pokušali da dovedemo nešto što, vodeći računa naravno o svakom dinaru, jer naravno da se nismo ni ponašali drugačije nego tako kako se ponaša jedan dobar domaćin. Očekujemo od tih igrača koji su došli da opravdaju to poverenje. Naravno da smo ih zato i doveli, ali svako od njih će morati da svojim radom, odnosom, ponašanjem i naravno svojim kvalitetom izbori mesto u timu. Zato su i dovedeni da to i pokažu, da od njih i očekujemo. Dobro, došao je golman iz Žitorađa, Stefanović Milan. Imamo povratnike, na neki način Markova i Vasova, koji su provereni igrači, igrači koji su igrali ozbiljan fudbal. Dva igrača praktično iz ovog našeg okruga ovde, iz najbliže okoline. Đorđević koji je dete Radničkog i koji je možda pre vremena otišao, ne možda nego verovatno, evo ga kao povratnik ovde. Vidanovića koji takođe dolazi kao povratnik. Znači, to je jedna grupa igrača koja je bila, egzistirala na ovim prostorima, potražila sreću u drugim sredinama. Nadamo se da će na ovom prostoru, u ovom trenutku odgovoriti zahtevima. I imamo uz ovog golmana igrača koji se zove Samardžić Vladiša, koji je došao, nekadašnji igrač Vojvodine, sada Temerina, koji je polušpic ili može bude i napadač, znači igrač koji može da igra na nekoliko pozicija. Naravno da i od njega očekujemo da da svoj doprinos u ovom ovoj grupi igrača koja za koju kažemo da će insistirati u ovoj takmičarskoj polusezoni. Vasić, jedan proveren igrač, ne bih govorio zaista o njemu i on ima ovakvu jednu igračku zrelost i iza sebe jedan fini CV sa napretkom, ulazak u ligi i tako dalje, da ne nabrijam sve te stvari. Naravno da su sve to igrači za koje kažemo da bi trebali da uz ove mlade igrače i naravno ove naše igrače ovde koji Mančića, Nikolića i ostalu Dušinu predstavljaju jednu okosnicu i da uz te mlade igrače, ti mladi igrači probaju da stasavaju na
najbolji mogući način, jer mladost može da bude uvek i ona jeste uvek adut, ali je dobro da ima da stasava uz ove zrelije igrače. Ja nosim jedno posebno zadovoljstvo. Pre nego što otvorim ovo pitanje, zašto? Zato što je pogledajte ovu atmosferu. Ovog trenutka mislim da je redko koji klub mi jesmo i Radnički jeste Srpska liga, rang takmičenja, ali ovo zaslužuje svakako respekt. O tome smo pričali i takve manire moramo da negujemo. Da svi igrači su na raspolaganju, svi su se odazvali pozivu, stručni štab je tu, ljudi koji vode klub na čelu sa predsednikom opštine, to je jedna velika obaveza, jedna obaveza svima nama više da se ponašamo onako kako i dolikuje ovom klubu, znači imat ćemo mnogo obaveza, imat ćemo mnogo motiva, imamo jednu veliku želju, ja na kraju kraju kao trener i obavezu i želju da rehabilitujemo, odnosno da pravimo te dobre rezultate i da se borimo za navijače. Mi počinjemo pripreme, evo večeras ovde s ovim druženjem, odnosno sutra ćemo imati jedan trening, preko sutra i nakon sutra po jedan trening, znači tri dana po jedan trening, a iza toga ćemo početi da radimo pripreme na ozbiljan i korektan način. Mi smo to utanačili odavno, 18. februara idemo na Dojran i tamo ostavimo do 3. marta, zaključno, znači to je nedelja, sa jednom utakmicom koju ćemo odigrati, vratiti se ovde i onda zavisno od naše procene imati dan ili dva odmora i ući u tu zadnju takmičarsku nedelju sa željom da odigramo jednu jako dobru utakmicu. Vidjet ćemo da li ćemo to moći da odigramo ovde na našim prostorima, možda u Bugarskoj, o tom potom, oko toga ćemo razgovarati, imat ćete informaciju. Iza toga nam ostaje jedna nedelja, ona najosnovnija nedelja koja se zove takmičarska nedelja pred početak prvenstva.